4 zlata na velikom Mundus Vini takmičenju iz Nemačke, koje je jedno od najvećih svetskih takmičenja u svetu vina, je nešto što je definitivno za mene obeležilo proteklu godinu. Poslati 4 vina i činjenica da su se sva 4 vina vratila sa zlatnim odličjem je zaista velika stvar za nas. Posebno je bitno i posebno raduje činjenica da su to vina koje su verovatno jedna od najboljih vina koje je vinarija Aleksandrović proizvela u prethodne skoro 2,5 decenije. A mene lično najviše raduje činjenica da su to upravo vina u kojima vi najviše uživate i vina koje vi volite. A moj favorit, Regent iz Berbe 2012, je takođe vino koje je osvojilo zlato i ja sam možda i najponosnija zbog toga. Tako da je ovo zaista bila jedna godina